Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Za one koji ne znaju, ja sam Radoslav. U današnjem videu vidjet ćete šta se desilo. Počele su ove kišice, strašno je zahladnelo, vidite po mojoj odeći. Ja sam danas malo krenuo do kafića i sreo sam Bojana iz Geo2 koji je tu sa koleginicom, a da se zove koleginica, i pitao sam ih da li hoće da odu, da odemo na pšenicu da vidimo kako izgleda ono što sam prskao sa Agrooptim Zenitom. I sada sam došao kući samo da pokupim čizme i pošto je blato i da uzmem opremu za snimanje, pa ćemo to snimiti i vidjet ćete kakva je situacija, kakvi su rezultati prskanja Agrooptim Zenitom. Uglavnom, evo sad ću da vam prikažem prilog ovoj pšenici koju smo radili sa onim biosimulatorom Agrooptim Zenitom. Tu ste, ako ste pratili taj moj klip, vidjeli da je pšenica bila u očajnom stanju. Ja umeđu vremenu kada sam rešio da napravim onaj test sa Geo2 džubrivom, poslali su mi taj Agrooptim Zenit, tako da sam iskoristio za najgoru njivu da isprobam, da vidim, da pokušam popravim stanje. Ova sad, kako da vam kažem, leva strana pšenice je bila jako loša, desna je bila nešto bolja. Sada ćete vidjeti kako se to izjednačilo. Evo, tu je i koleginica Nada, ona malo razgleda iz njenog stručnog agronomskog ugla. I uglavnom sada nam je tu i Bojan iz Geo2, oni su tu naleteli i ja sam iskoristio situaciju da dođe da pogleda kakvo je stanje u pšenici, iako generalno stanje nije dobro, i da nam još razjasni kada treba prskati za u buduće ako budemo koristili biostimulator Agrooptim Zenit i šta još? Zenit, mineralni foliarni rastvor, skraćeno biostimulator. Okej. Da. Šta ti kažeš, Bojane, sad za ovo? Šta da kažem, vidi, nećemo ljudima pričati da je sad, ne znam, bajno stanje. Ajde da spasemo šta se spasiti može. Tako smo i krenuli, eto, onaj kad sam vam i poslao Agrooptim Zenit, vi ste ga koristili na najlošijoj parceli, što je pošteno. Ajde da je koristimo tamo gde treba. Šta radimo? Radimo kad je biljka pod stresom. Imamo malo vremena da reagujemo. Nažalost, ove godine smo imali puno stresa, tako da je biostimulator jedno od rešenja, u smislu da ćemo biljci kroz njega dati neke minerale, neke vitamine, koje biljka u tom trenutku, ona kada je pod stresom, ona preko hormonalnog sistema jako malo stvari usvaja, naprosto kao i mi kad smo bolesni, zastanemo s rastom, niko neće uzeti pa da se hrani, ne znam kojom količinom hrane, isto i sa biljkama. Dakle, ona preko hormonalnog sistema u tom trenutku jako malo stvari usvaja. Ideja je da kada koristimo biostimulator, da ga damo preko lista foliarno. Zašto? Zato što kad je dobar biostimulator, ja ovdje govorim o Agrooptim Zenitu, biljka će ga usvojiti u roku od 30 minuta do sat vremena. U Agrooptimu smo biljci, ovoj pšenici, dali kalijuma, dali smo azota, dali smo natrijuma, dali smo još 20 elemenata, da ih sad ne nabrajam. Sve, biljka ih je usvojila, ušla je u njen ćelijski sok, biljka u tom trenutku misli da je sve pod kontrolom, da je sve u redu, nastavlja da radi najvažniju stvar u prirodi, to je fotosinteza. Kada je sve pod kontrolom, biljka će, iako je bila u onoj stanju u kom je bila, pokušati i nastavit će da tokom sunčanih, tokom dana, dok ima svetlosti, radi fotosintezu, usvaja iz sunca, pa putem hlorofila i hloroplasta, da proizvodi glukozu, hranu za nju, ali isto tako i hranu za one mikrobe u zemljištu. Dakle, bitno nam je da taj dan produžimo, da biljka što je moguće, iako je pod stresom, radi fotosintezu. I upravo to smo ovdje uradili. Koliko se meni čini, ova pšenica je uspjela da stigne onu pšenicu gde nismo ga koristili, što je dovoljan pokazatelj da smo ipak nešto uradili. Kažem, teška je godina, ali uradili smo ono što smo mogli da uradimo. Jeste, izjednačila se. Sad meni je samo žao što nisi mogao u boljim uslovima da dođeš. Sad, evo, vi ste sad se našli ovdje, po ovoj kiši smo se našli, ja sam hteo da iskoristim da dođeš na njivu da vidiš. Znači, bila se videla razlika, kako da kažem, u stvari nije se videla razlika, izjednačila se pšenica. Sad je malo problem što smo mi posijali tu dve različite sorte, pa ali bilo se mnogo bolje videlo da je skroz izjednačilo, znači dobilo je zelenu, veseliju boju. Međutim, sad ovih zadnjih dve nedelje ova katastrofalna suša isto dovela je do ovog stanja. Ali znači i ti si zadovoljan kako smo tu, šta smo dobili? Jesam, i ta zelena boja je upravo ono što sam malo pre rekao, fotosinteza, hlorofil. Dakle,
kod biostimulatora sam poljoprivrednih farmer možda izađe na njivu i vidjet će, aha, ako je ona potamljala, ako malo nakon što je aplicirao, znači da biljka je primila te minerale i da je počela da radi. Ako se baš ništa ne dešava, tu već, ajde, nije dobar pokazatelj. Dakle, kod biostimulatora, foliarne ishrane, brzo se vidi na biljci. To, ona mora jednostavno brzo da reaguje i da brže krene oporavak nakon stresa. Što se tiče nekog mog predloga, vi ako se složite, pošto znam da radite i sa GO2, eto, ja bih iskoristio priliku, možda da odradimo i tu neki ogled, nešto da vam ja opet donesem neki agrooptim, da jednostavno da probamo i na kukuruzu kao kulturu koju najviše ljudi ipak koristi. I suncokret, jel može i suncokret? I suncokret, pa da, ja ću doneti neku količinu da postavimo jedan ogled pa da odradimo. Samo mi je bitno da, ajde sad i zbog vas, a i zbog svih, kada radite foliarne preparate, kada radite biostimulatore, najvažniji je moment primene. Tu nemoj da se igrate, tamo gde kupite, tamo od koga dobijete, kako god, jednostavno on mora da preporuku kada da se koristi, ne možete proskati kada vam se, što se kaže, ćefne. Što se tiče, evo ovde sad kako se nas dvoje dogovaramo, kod kukuruza i kod suncokreta radit ćemo 4. do 6. lista. Dakle, ja ću doneti tu neku količinu za ogled, ali je moja molba da to bude između 4. i 6. lista, primjera. Dobro, Bojane, hvala, može, mislim, drago mi je prvo što ste ošte pristali na ovu saradnju, što imate poverenje u svoje proizvode, znači ja sam mislio da će tu biti problema, ljudi se uglavnom boje kad se rade ti kod mene testovi. Sve javno. Okej, nego samo sam htio te pitam još nešto bez ljutnje, moja neka iskustva sa tim folijerim, ja nemam sa biostimulatorima velika iskustva, ali sa folijerim džubrijim imam, znam da između 4. i 6. lista kukuruz uzima jako malu površinu, tako je, e sad mene zanima da ti objasniš kako to deluje, zato što ja ne vidim koje je tu, kada na 95% površine zemlje gole će pasti preparat, znači tu neće nikako dejstvo imati, jel tako? 100% ste u pravu kada pričamo o foliarnoj ishrani i recimo, evo, sad ćemo spomenuti, treba neki bor za oplodnju, mi ćemo se složiti da ćemo ga kad ima lisne mase, kad je veća biljka i kad nam sedi oplodnja, to se slažem 100%. Ali na početku sam ovdje rekao biostimulator. Biostimulator je malkice drugačije. Biostimulator je bitan kod stresa. Najvažnije kod stresa, nažalost, ove godine, kakve nam slede i kakva je ova, sve više i više stresa, tako da i ti proizvodi nalaze mjesta na tržištu. Dakle, daćemo ga kao preventivu između 4. i 6. lista. Zašto? Zato što u toj fazi kukuruz malo zastane sa rastom i tu on formira svoj potencijal za prinos. Ne daj Bože, desi se neki stres, koji god, biotički, abiotički, neki grad, svašta može se desi, stvarno su čudne godine, on u tom momentu će svoj potencijal za prinos, kakav god da je, neki je 15 tona, on će ga spustiti na 10. I vi posle toga, da bude savršena godina, on ako je spustio potencijal, mi tu ne možemo ništa da uradimo. Znači, mi ćemo dati biostimulator, agrooptim, zanite, spomenuo sam, desetak minerala, azot, natrium, kalium, bor, bakar, cinka ima. Dakle, i on će, apsolutno sve što mu je potrebno, jeste ona mala, ali će ono preko lista momentalno to da usvoji, ono će u ćelijskom soku biljke da ima sve što je njoj potrebno. Dođe do pojave nekog stresa, ona neće osjetiti. Tih par dana, naravno, ne možemo mi sa folijarnom ishranom da branimo osnovno đubre, to je nemoguće. Ali možemo da gađamo 3, 4, 5, 10 dana u toku vegetacije, kada može dođi do problema. I kada je najbitnije, jel tako? Kada je najbitnije. Kod suncokreta, kod kukuruza, 4. i 6. lista, kod druge kultura, su druge preporuke koje ćemo mi davati, nije problem. Ali pošto radimo ovde kukuruz i suncokret, ajde ga odradimo na 4. do 6. listu, iako je mali, mi ćemo dati minerale, mi ćemo dati vitamine, mi ćemo tih 5, 6, 7, 10 dana njega da držimo, što se kaže, pod kontrolom. Ne prizivam, daj Bože da ne bude stresa, ali ako dođe do stresa, naš kukuruz, odnosno na vašoj njivi, će mnogo bolje podneti taj stresan period nego tamo gde nije apliciran biostimulator. Dobro, Bojane, evo, čuli ste Bojana. Znači, uradit ćemo to sad i na kukuruzu i na sad ću to još s njim utanačiti, da li ćemo tu raditi bilo kakva merenja ili ću ja to samo da uradim ovako da pokušam da popravim te svoje biljke. Uglavnom, evo, vidjeli ste, vidite ovu pšenicu, vidjeli ste sada ove snimke iz drona,
situacija je takva kakva je, nemamo tu više ništa, nadamo se da će se barem održati u ovakvom stanju kakvom jeste do žetve, pa šta izvučemo, izvučemo. Da, čim mi možemo da idemo, a kiša još rominja. Nažalost, samo ovdje je najveći problem što smo mi na ovu njivu izmešali dve sorte, kao verovatno vidite ovdje na snimku, imate i nižu i višu pšenicu, ali šta je tu je, ta mi je njiva bila najlošija, morao sam ići pokušati da popravim situaciju, da sam znao da će biti, kako kažu stari ljudi, da sam znao da ću pasti, ja bi seo, da sam znao da će ovako katastrofalna godina biti, možda ne bi ni sejao ovdje pšenicu, šta je tu je, videli ste kako ovo izgleda.